Ne, vratiš unazad, jel bi hejtovao Sime ili bi te bolio kurac i pomogao samo Geđi? Iskreno, da mogu se vratim kroz vreme, ne bi ništa loše rekao za Simi, a samo bi pomogao Geđi, jer nisam očekio da će, vrate, oni da izvuku deblji kraj iz cijele ove priče, da će ljudi nabušavaju. Ja i dalje stojim pri svom mišljenju. Nemojte da mislite da ja sada menjam svoje mišljenje zbog ne znam čega. Ja i dalje stojim pri svom mišljenju o Simiju da je ispao ono... Da je ispao nekorektan, samo ću to reći. Ali da mogu sada da ponovim sve, ne bi ništa loše rekao za njega da se ne bi svalilo na Geđu i Arpada sve. Malo je baš bez veze što ljudi njih prozivaju sad i što jedu govna i što sisaju jaja, brate, da bi ono kao ispalo da je, ne znam, Simi u pravu, da bi ispalo da je ovaj okej, ovaj nije okej, brate, pušite kurac.